pa smo ljudi, dobrodošli u moj prvi video. Šta ćemo raditi u ovom prvom videu? Pričat ćemo o meni. Evo, ja se zovem Alen. I to je to. Moj YouTube kanal se zove King Junior. Idemo svi do 5 subscribera. Svi like i subscribe. Ko napiše 7 dolo u komentarima, dobija pozdrav. Ćao.